Kolekcija luksuza i glamura svojevrstan je poklon dizajnerke Verice Rakočević zemlji i gradu u kome živi, ali i najava novog pravca u stvaralaštvu autorke. Razmišljala sam samo kako ću da napravim nešto iz neznanja, jer ja nemam nikakvo iskustvo, ja ne znam da radim to. Bila sam na kratkom kursu i taj deo kolekcije koji je napravljen mislim da je jako dobro usklađen sa ostalim delom moje kolekcije. Jako je teško zato što se potpuno krzno na milioniti način drugačije ponaša od tekstila i na skici vi napravite skicu kao da pravite za tekstil, a onda se dese promene, da krzno ne trpi tu vrstu konstrukcije. Izrađena od najkvalitetnijih materijala, vune, kašmira i svile i dopunjena kolekcijom plemenitog krzna, linija na vrhu namenjena je ženi koja je dostigla vrhunac u ličnom i profesionalnom oslobađanju. Spremna da svoju senzualnost i erotičnost obavije velom tajne, stavljajući snagu svog karaktera i samopouzdanje u prvi plan, ona je trenutno na vrhu. A na reviji su se pojavile upravo takve dame. Njih smo pitale da li će se tokom predstojeće sezone solidarisati sa borcima za zaštitu životinja ili ipak vole da ponesu pravo krzno. Pa volim da nosim krzno i ne mogu biti licemer pa reći da učestvujem u toj borbi protiv ubijanja životinja, jer jednostavno bilo bi sada to kasno, ja nosim krzno već 20 godina. To je ipak stvar izbora, neko to nosi, neko ne nosi, ja ne vidim uopšte razlog da se bilo ko meša. Pa i koža koju mi nosimo, ta kožna jakne su, mislim, sad ajde, da baš znamo da je uvek bilo od nekog bića, zapravo neke životinje koje je već, ja tako, na neki drugi način, ajde da sad ne kažem kako, i smo došli do te kože. Ali ja nemam ništa protiv, ja volim krzno i ja ga rado nosim, ali ako me pitate da li mislim da je to 100% u redu, ne mislim, ali ga volim. O tome sam upravo razmišljala kada su ove božanstvene bunde defilovale tu pred mojim očima. Ja sam inače veliki ljubitelj životinja, ali nekako uvek citiram mog dragog druga Sašu Milojkovića koji kaže jako mi je žao životinja, a mi još više žao žena koja ne nose prirodno krzno. Tako da moram priznati da trudim se da ne razmišljam previše zapravo o načinu na koji se tako jedna božanstvena stvar stvorila pred mojim očima, tako da jer kad bi se pozabavila tom temom, verovatno bi možda došlo iskušenje da ne nosim. Glumica Sloboda Mićalović, koja je iz prvog reda merkala nove modele Verice Rakočević, nada se da će sa omiljenom kreatorkom u budućnosti sarađivati i na filmu. Kad je revija njena u pitanju, tu zaista uvek odvojim vreme, jer ovo je zaista praznik za oči. I baš sad komentarišem sa Zdravkom Šotrom, mojim rediteljem, kako je moguće da nju nikad niko nije pozvao da radi kostime za neki film. Jer ovo su zaista filmski kostimi, ovo je zaista nešto posebno. Od ovih bundica, činčila, to je vreme koje ćemo mi sad raditi tu seriju i zaista sam oduševljena. Svakog ovog modela bi mogla da vidim na sebi, zaista.